Gde ste, ljudi? Disanje je jedna od retkih veština koje čovek ima urođeno, za razliku, na primjer, od životinja koje se vrlo brzo osamostale i vrlo brzo su sposobne posle rođenja, ali to nije tema ovog videa, već da iako dišemo celog života, iako to radimo manje više sve vreme, nesvesno, ali kako god, mi nismo eksperti u disanju i ovaj video namenjen je tome da vi saznate malo više o disanju i da dobijete neke benefite iz svega toga. Tako da ostanite do kraja. Pre svega, treba da znamo kako dišemo. Naš nervni sistem se trudi da sve vreme održi balans između kiseonika i ugljen dioksida u našoj krvi. Znači, suprotno verovanju da treba da dišemo što više gore-dole i da unesemo što više kiseonika, mi u stvari našu respiratornu sposobnost ogledamo kroz to da tolerišemo ugljen dioksid u krvi. Sama mehanika disanja dešava se tako što dijafragma i mišići oko pluća prave kontrakcije i dozvoljavaju da vazduh uđe unutra. On može ući na usta ili na nos. Prednosti disanja na nos pre svega su to što je nos savršen filter, ima dlačice, ima sam put sinusa i što može da navlaži vazduh kako treba i da mu promeni temperaturu tako da kad on stigne u pluća spreman je za dalju produkciju. Šta se tamo dešava? Preko alveola kiseonik iz vazduha ulazi u krv, a ugljen dioksid se izbacuje. Prednosti disanja na nos su brojne, pre svega smirit ćemo disanje, imat ćemo dobar i filtriran vazduh, koristit ćemo više azotoksida koji će nam u krajnjoj liniji pomoći da prebacimo taj kiseonik iz vazduha u krv, a i više ćemo koristiti dijafragmu i aktivirat ćemo više parasimpatički deo nervnog sistema koji služi da mi budemo smireni, da nismo pod stresom i da nam je imunitet dobar. Plitko disanje ili stresno disanje podrazumeva 25-30 čak i više udaha i izdaha u minuti, a ono što je nama potrebno i što je idealno za nas je recimo 8 do 12. Sve vežbe se u suštini zasnivaju na laganom disanju i na našoj sposobnosti da tolerišemo što više ugljen dioksida u našoj krvi i da bi mi svesnije disali i da bi to bilo što bolje za nas. Ja sam za vas izdvojio 3 grupe vežbi o kojima ćemo sada pričati. Prva grupa vežbi, sve ćemo ih nazvati box breathing, sve su sa nekim brojevima i ona neka osnovna verzija je 4 sekunde udah, 4 sekunde držanje, 4 sekunde izdah i 4 sekunde držanje bez vazduha u plućima. I tako smo napravili box ili ti kvadrat. Postoje i druge metode koje se zasnivaju na brojevima, jedna je 4-7-8, dakle 4 sekunde udah, 7 sekundi zadržavanje, 8 sekundi izdah. Postoji metoda 7-11 koja znači 7 sekundi udaha, 11 sekundi izdaha i tako dalje. Uglavnom to je sve slično, treba probati, treba eksperimentisati, treba vidjeti kako se osjećate i napraviti svoju verziju toga. Druga grupa vežbi zove se Po Butejku, čovjek koji ih je izmislio, čovjek koji ima svoju kliniku u Americi i njegove metode su također zasnovane na laganom disanju na nos i našoj što većoj toleranciji ugljen dioksida. Ono što se meni kod njega sviđa jeste što postoje metode za razne probleme i situacije i tako je prva nose unblocking, dakle za otpušavanje nosa. Ta metoda se zasniva na izdahu i držanju i onda kad nam se stvori ona hitna potreba za disanjem, da polako pokušamo da dišemo na nos. Na taj način aktivirat ćemo malo simpatički deo nervnog sistema zato što je to frka jer nemamo vazduha i na taj način proširit ćemo malo disajne puteve i posle verovatno nekoliko serija zadržavanja bez vazduha u plućima otvorit ćemo ih i počet ćemo da dišemo na nos. Druga metoda je neka, ajde da kažem, blaga glad za kiseonikom i zasniva se na ciklusima od 2 udaha i izdaha. Prvo znači imamo normalan udah na nos i normalan izdah na nos, zatim lagan udah na nos i dugačak izdah na nos. Što znači vrtimo tih 2 udaha i 2 izdaha tokom nekoliko minuta i na taj način stvaramo blagi deficit kiseonikom i trudimo se da učimo naše telo da ga toleriše. I treća Butejko metoda se u suštini dešava za vreme aktivnosti, ja ću ga najlakše objasniti prilikom hodanja. Cilj je da tokom 2 do 3 minuta dišemo lagano na nos i hodamo i onda u jednom trenutku izbacimo vazduh na nos i začepimo ga ili držimo tako i pokušavamo da tokom 10, 20, 30, 100 koraka ne diše. Kada osjetimo potrebu za hitnim disanjem, tada treba da krenemo da dišemo na nos, da dišemo polako
i da na taj način u stvari učimo naše telo da se bori sa tim nedostatkom kiseonika na pravi način i da ostaje smiren. I treća grupa vežbi je nešto o čemu smo već pričali i što je sada već svetski poznato, a zove se Wim Hof. Wim Hof metoda se u suštini zasniva na tri serije po 30 jakih udaha i laganih kratkih izdaha. Dakle, posle 30 komada radimo dugačak izdah i držimo sebe bez kiseonika. Ova metoda se razlikuje od prethodnih zato što se u suštini zasniva na hiperventilaciji i na uzimanju maksimalne količine kiseonika u našu krv i možete da osetite onako neke senzacije, neka peckanja itd. Ono što je u svakom slučaju preporučeno je da to radite sedeći, naslonjeni negde, blizu poda, jer možete da se onesvestite. Naravno, ne dešava se često, ali nije da nisam video kako se to dešava. Wim Hof je u suštini postao poznat po ovoj metodi jer je uz pomoć nje uspeo da kontroliše simpatički nervni sistem i uspeo da kontroliše reakciju imunog sistema, što se nikada nije desilo do sada, ali ova metoda je još uvek u procesu brojnih istraživanja, tako da ćemo sigurno tek za par godina znati o čemu je u stvari reč i sa kojih sve strana dolaze ti benefiti. Ono što kaže na Wim Hof sajtu jeste da se popravlja imunitet, da se popravlja raspoloženje, da se redukuje stres, da se ne znam ni ja šta sve dobro dobija od svega toga, naravno treba to sve dokazati. I ono što Wim Hof radi u okviru svoje metode kada završi vežbe disanja, izlaže se hladnoći, on se izlaže ekstremnoj hladnoći, ima nekoliko Guinnessovih rekorda po tome, ali ono što mi možemo da uradimo, ono što ja radim već 2-3 godine, jeste da kad uradim te vežbe, napravim jedan hladni tuš od 5-6 minuta, a naravno često se i bacim u neku hladnu vodu ako je dostupno. Eto drugari, naše vežbe disanja, probajte obavezno, podelite ovo sa svima kojima mislite da može da koristi, pogotovo oni koji su pod stresom često, koji dišu plitko i tako dalje. Ja vas pozdravljam i nadam se da se vidimo već danas, sutra kada budete gledali neki drugi od mojih videa. Ćao drugari!